Zbog ignorisanja obaveza uklanjanja snega i leda ispred objekata, Niška komunalna policija za dva dana izdala 228 usmenih naređenja nakon ponovne provere 12 prekršajnih naloga za koje preti novčana kazna od 5000 dinara. Najveći problem su nam neregistrovane skupštine stanara i lokali nepoznatih vlasnika. Opomene je dobilo i 15 osnovnih i srednjih škola jer nisu obezbedile nesmetan prolaz do ulaza u škole, kaže načelnik komunalne policije Igor Đonić. Skupštine stanara imaju obavezu da propisno obeleže prostor oko zgrada gde postoji rizik od pada ledenica, da ih bezbedno uklone, a ako ne mogu, potrebno je da pozovu nas kako bi poslali vatrogasne ekipe, dodaje Đonić. Pojava ledenica sasvim sigurno ozbiljan je rizik po bezbednost pešaka ali i imovine. Đonić kaže da su tokom prošlonedeljnog ledenog talasa ledenicama ozbiljno oštećena dva putnička automobila, jer su bila parkirana u neposrednoj blizini objekata koji nisu bili propisno obeleženi. Niti je neko ledenice sa objekata pokušao da ukloni. Načelnik ove službe kaže da je na terenu 13 ekipa sa 26 policajaca koji rade u dve smene. U slučaju gde zbog bezbednosti ili visine nije moguće odmah ukloniti ledenice, neophodno je da se propisno trakom i pisanim obaveštenjem obeleži prostor koji se ne sme koristiti za pešačku komunikaciju. Tako je danas odmah uređeno u centru grada kod glavne pošte.